nema profita niti dobiti dok se kičma ne savije i ne zasuču rukavi. Poruka su naših vrednih žena iz Mošorina nedaleko od Novog Sada. Četvoročlana porodica svakog dana, svi na svojim radnim zadacima. Otac i sin na njivi, žene zadužene za kućne poslove i stoku i tako od jutra do mraka. Ko hoće da ima, mora i da radi, a kad radiš moraš i kiču malo da iskriviš. Pa ovim se, mi smo dugo imali krave, pa nismo više hteli to, pa smo prešli sad u svinjarstvo. Nažalost, prošle godine kuga je svoje odradila, broj se smanjio, ovo je kapacitet oko 400 komada može u turnusu, ali nažalost smanjilo se broj grla priplodnih. Morali smo nešto i smanjiti, jer bojali smo se doće, poubijaće sve, ostaćemo na ničem. Tako da smo malo smanjili, a inače većinom je to sve naše domaće rasa, nešto ukrštano, durok, jokšir, pijatrin, tako da ima svega. Bogu hvala, dobre su. Dobro si kao majke i dobar broj prasad imam. Brat i ja, otkako znamo za sebe i za kuću i za posao, znamo da moramo biti uključeni u to. Moji su držali nekada krave i svinje zajedno, međutim, opredelili smo se za svinje. Jednostavno, i manje je obaveza, isto ima posla, da se ne lažemo, ali manje smo fokusirani. Svako ima svoje zaduženje u kući. Otac mi se bavi poljoprivredom, radi zemlju, mi smo tu da potpomognemo šta treba. Majka, ona je što se tiče svinja i opet smo i mi tu. Ja vodim papire, sve ispraćam, konkurse, sve što je vezano za to. Ali smo uključeni i u svinje i u stoku, sve što treba. Suprug radi negde oko 250 jutara zemlje, proizvedimo naš ječam, kukuruz, soju. Jedino što moram da kupim, to su premiksi. To dodajemo i pravimo sami hranu, imamo mešonu. Ne moram da kupujem. To mi je opet za cenu malo bolje, malo me manje košta nego kad bi kupovala gotovu hranu. Živana je zadužena za administrativne poslove u domaćinstvu. Prati konkurse i ako se ukaže prilika, rado aplicira kako bi se njeno domaćinstvo širilo i modernizovalo. Sad je ministarstvo dalo povraćaj 1500 dinara po utovarenom grlu. Skupljamo papire da se podnese i to na godišnjem nivou koliko su utovari, imamo povraćaj za to. Neke naznake postoje da će biti i za objekte i za hranjenja. Pa se sad prati to kad, šta, kako i šta nam treba od papira. Iako su dugo držali krave, finansijska situacija ih je okrenula svinjarstvu. Pre 6 godina obnovili su prostorije, nazidali nove, postavili rešetkaste podove kako bi sebi olakšali i bolje doprinosili. Tako smo pravili da napravimo sebi da bude lakše. Fali nam tu još svašta nešto. Ja sam za liniju hranjenja, pa sad pratim kad će izaći konkurs da i to olakšamo. Ali što se tiče objekta, je baš ovaj gde smo sad, on je novo izgrađeno. Tamo gde smo snimali prasice, to je stari objekat koji smo renovirali. Sve smo uskladili, svako je poseban segment. Jedan deo nam je prasilište, drugi je čekalište, a ovo ovde je tovilište. Sve je odrađeno koliko smo mi mogli s našim mogućnostima. Tako smo odradili da bude što bolje i što efikasnije. Rešetkast pod, to smo suprug i ja nešto gledali, svi su išli na nešto na meter i po. Nas dvoje smo okrenuli, mi smo stavili na 2,5 metera da je rešetkast pod, da je veća površina pod rešetkastim podom. Tako da ispod njih imamo malte ne olimpijski bazen ili objekat prilično velik. Tako da to smo gledali da nam olakšamo da bude čisto u objektu kad uđeš da nemamo toliko posla lopatom, fizičkog posla, malo kičmu da sačuvamo. Tako da smo to gledali da odradimo. Hranilice su velike, stane dosta hrane, ne moram ulaziti često što se tiče hranjenja i čišćenja. Velika osočara i cisterne te za izlačenje osoke, izvuče se malo po njivama, tamo iz poljoprivrednici smo poboljšali malo i kvalitet zemlje i tako da gledali smo sve da odradimo kako treba. Radni dan je svaki bez odmora i predaha, vikenda, praznika i sveca. Čim svane ustaješ, kad se smrkne ležeš, tu nema sata, nema ničega. Koliko treba, toliko radimo. Ima kad nema ni nedelje, ni sveca, ni ničeg. Možeš da odradiš svoje. I
Isplati li se ovaj posao? A ne znam ni sama šta da kažem. Kada se cene malo ujednače, da to već ima smisla, da znaš da li ćeš raditi ovo, da li ćeš ovo, da ne mešatarimo stalno. Ne znam više iz čega, u čega da uđemo, da imamo nešto. Čovek koji se bavi poljoprivredom, on nju prvenstveno mora da voli. I da bude svestan da će biti velikog odricanja. Što se tiče godišnjeg odmora, uskladimo se nekako, kad možemo. Od roditelji mi ostanemo da pripazimo, pa se zamenimo. Uglavnom, svinja, ona kad hoće da se prasi, ona ne bira da li smo mi na godišnjevi i da li smo raspoloženi za to, ona njeno radi. Ti moraš da budeš prisutan tu i da je pomogneš koliko god možeš. Naprimer, kad je prašenje, bude ponekad da provedemo ceo dan u objektu i noć, zavisi. Ima, dešavalo nam se po 3-4 krmače se prase u toku dana, jedna završi, druga počne ili dve istovremeno. Mora se biti tu da se proprati i njeno prašenje i prasici koji dolaze na svet i sve se to mora ispratiti. Posečemo zube, odmah ispremimo sve kako treba da ne bi nju udirali, da ona može da bude mirna i sve vreme smo mi tu. Sve veći broj mladih u Srbiji, ljudi ispod 40 godina, bavi se poljoprivredom. Kako su pokazali podaci iz e-agrara, svaki sedmi poljoprivrednik potpada u kategoriju mladih. Što se tiče mog gazdinstva, ne možemo biti samo ratari. Ne mogu ljudi da se fokusiraju samo na ratarstvo. Moramo još nešto da ubacimo. Ubacili smo, eto, svinje, ubacili smo još i firmu, prevozimo sa kamionom, šleperom. Znači, svašta nešto mora da se radi. Čovjek koji hoće da radi i da zaradi, on ima perspektivu. E sad, na nama je da se borimo. Rekla sam vam, poljoprivreda mora da se voli da bi se ostvarila bilo kakav dobit. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.